Kad sam išao u Pančevo, život me prvi put načeo. U Vojvode, stepe 1A. Otvorila mi matora 22. marta 2012. godine, paragliding start, vojska, Zlatibor, definitivno veliku glupost mogu napraviti samo dva čoveka u zapadnoj Srbiji. A gomila dečurlije gledala me iz avlije i pitala se šta mi je i šta ja tražim tu. To sam ja, to sam ja, da, malo sam se promenila. Da, to sam ja, da, to sam ja, da, malo sam se promenila. Još je nisam ni poznao, a pijani muž je pozvao. Kurvo, koji ti je taj? Čavo me crni odneo, sve sam to teško podneo. Što kažu ljudi, kakav ružan kraj. I hteo sam da pobegnem, sa prvom flašom da posegnem, iz flaše dobro da potegnem i da zaboravim. To sam ja, to sam ja, da, malo sam se promenila. Ovo je i razlog zašto sam ja ludak pre nas nije usudio da sledeće ko često u ovo doba godine sa lovcem snega. Iha! Ja, da, malo sam se promenila. Da, to sam ja, da, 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 to sam ja, da, malo sam se promenila. Nekad je bila lepotica, jedna bivša devojčica, a ljudi su je upropastili.